Te volim, te ludo znam. Ajmo malo, samo kratko bijelo dugme. Jo, bijelo dugme, ludilo bilo, zaista. A vidi, ja se vratio iz Londona 74. I on nisam znao šta je radio Goran ono. Ja sam njemu Bog bio. On je čak i ovaj filozofiju pisao, zna, pošto puno kad je meni vidio sa fenomenologija duha, Hegel i to. I ja se vratim, ma isti dan dođe oni, Brega, Zoka i još nek, Ipe, ja mislim. Donesoše ploču, ono svoju prvu, jebote. I ja čujem ploču, jebote, ja ono zaista oduševljen. A pogotovo što sam ja mislio, ja sam u glavi imao da rock and roll može samo na engleskom. Ja sve pjesme što sam dotad napravio u Londonu, sve na engleskom. I kad sam čuo, mislim, tu mi je Brega zaista. Mislim, pomogu da se oslobodim toga, svata. Da, da. Kad sam čuo ono, kad bi bio bijelo dugme, malo bi se zakopčala u... Metafore, ovo. Da je dugme plavo, ne bi znala da se krenje spavu. Ja sam rekao, će razvalit. Će jugu razvalit. I mislim, tako je bilo kao. Nego je ova Brega mislio da će ja sad ono, znaš, da me vrbaju, ja sviram bumen. Ja mu rekao, alo, ja sam gitarista, ja ću sad svoju grupu da napravim, Vatreni poljubac. Tako, a rekao, Ipe, rođeni bubnjar za tebe. Upravo ono što tebi treba je Ipe. I zaista jest. Jest, pokojno. I najmoderniji je bio bubnjar, ono, mislim, ono sa maštom, sa tehnikom, sve. I sa, mislim, rockerskim stavom. Sam ja s njim radio u Poljskoj naročito, pošto je on u vojsci kad je bio, ja sam ono, kao zamjeno leti. Da, da. Onda s njega pustili iz vojske prije, valjda je nešto folirao. I onda ja zamolio Gorana, ono kad smo išli u Poljsku, išmo prvo da snimamo to po televizijama, znači kasnije smo ono kao turneje, mislim, o 3-4 grada, to su više ono festival neki bio. Ja rekao, daj nek Ipe ide, pošto ja, s kim ću ja razvrat i blud, nisam i ovi ostali za to. Da, da, da. I išao i... A nije Brijega, ne, kako nije ovaj, volio sveđamo? Ne, on voli sam, tako. Ono, poslije koncerta, on nek mazno yes, trebu yes, i ode on. Jes, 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 kvaca. Koji ne pije, ne može čovjek koji ne pije imao tu razvrat i bludu, alo. Mora sve, ne može jedno bez... Jednom u rođen dan bio jebo, popio čašu šampanjca, poludio. Ne može to. Mora se, znaš, jest. Mora žestina jebo. Tako je, živ. O tome ćemo kasnije, jutarnji je program, mislim. Daj to, stavim. Dobro, dugme to. Nego mislim, ja sam zaista bio na godinu dana ono, plaćen kao futbaler, znaš. Yeah. Ono, sve, mislim, da odradim šta treba, da snimim album, turneja, ono, ove TV promocije, sve i mislim, dobio dobre pare, sam dobio, unaprijed i zdravo. Ja. I, ali to, mislim, kako je to bila euforija, to je strava. Mada sam ja zaista, ono kako sam pio, jebo, ima koncerata koji se slabo i sjeća. U Zagrebu sjećam da je bio problem, znaš, oni su dva razla serije, ono, hala prima koliko, 10.000, 17.000 ljudi je ustao. Nagural nogu. Dragi Bože. I onda oni dodali još jedan razglas, onda, na, nije to spojeno, ali da bilo dobro. Malo, malo prestane raditi. Koliko od nas ovo sad kad pušta. Dobro, vidi, hoće tebe to. Sad, nešto ti reći? Ma ne, nego rekao, znaš, u riječi, onda recimo, na isto neki kvar bio, do pola deset nismo počeli koncert. A ja gledam dole, oni prvi redovi, tamo djeca. I ljudi poveli djecu malu, jebo, pola deset, već sad će koncert treba dva sata, to znači jebote, zna do dva. I onda, jebo, krenu smo mi, ali oni su toliko vristali, zviždali, pjevali. I onda nema tog monitoringa na bini, mislim, toliko jakog da ti možda... Ja ne znam ni gdje je prva, ja gledam Bregi kako udara sebi ono ritam, da vidim gdje je prva. To je takva euforija, zaista strava. Znam, bilo je onaj, čuo sam Bugarsko. Ne, u Bugarsko nekad kupali ste se u kreveti, dolari, ko u filmovima, bilo je dobro. Da. Bilo je rock'n'rolla. Dobro, dobro, lijepe su to stvari, da? Vrijedilo je, vrijedilo je, sve.
Živio rock'n'roll. Kako vidiš danas rock'n'roll scenu u Srbiji? U jug? A šta izvini, nisam... Kako vidiš danas rock'n'roll scenu u jug? Danas? Danas. Ne, sad se sve poremetilo. Mislim, prije svega, ovi klinci koji zaista vole, mislim, rock'n'roll. Da? Oni sviraju negdje po garažama i... I mislim, ne mogu ja sad hodat po garažama da ih čujem pa da ti kažem na, da. Kakvi ima grupa i tako. Znaš, negdje, dobro, sad postoje društvene mreže, pa i mene neka, mislim, ono, šalju mi na Facebook, recimo, evo, snimili smo pjesmu, pa... Šta onda misliš? Ja stavim na... Pošto imam 4 profila, pa ja stavim, znaš, pa... Da. I kažem, evo, ovo su pravi rockeri, pohvalim ih i normal. Tako, ali malo je to, mislim... Znaš, da bi se oni... Zapostavljeni su. Ja, mislim, za promociju njihovo da bi neko ime stekli. Slabo je to. Onda nema na TV, ti nemaš emisiju, mislim, mladi grupa. Ono, baš, znaš, ko što... Postoje druge emisije. Mladi pjevači, zvezde, Granda, zvezde, Pinkove zvezde, to ima, ali... Rock'n'roll, Maja. Rock'n'roll, zvezde, mlade, nade, nema. Inspirativno ima, ali... I onda je, znaš šta je problem? Mislim, ti klinci imaju svoje roditelje, oni još uvijek žive s roditeljima. I onda ide ona priča. Eto, vidiš da ne možeš s muzikom, fataj se škole. Vidiš da nema ništa od muzike. Nema, ljeba. I to ubija onda. I onda normalno da se fataju najnekih poslova i tako, i onda, mislim, slabije taj elan. Kako si ti sa svojim roditeljima? Moj pokojni otac je bio onaj crnogorac, onaj iz praistorije, znaš, oni praistorijskim crnogorac. I bio major Rudbe, sad možeš misliti, tako sam se ja rodio u Beogradu preko puta Skupštine. Jer ja sam 50. godine, Stalin bio živ, još uvijek valjale hapsit, one infobirovce, Zlatna, Goli otok, tako. A nije sad to bitno. I onda je on mene sa 6 godina dao na onu nižu muzičku, ja sviram violinu. Jebem ti, život ti jebem. Violina se uči kako se drži godinu dana. Ja stanem, ova priđe na nastavnicu, pa mi ispravi leđa. Ne ruka tu. I ona jedan ton, onaj... Ono, ruka, pa me sve po ruci, nije dobro, i majku, brzo sam odustao. Sjednim gudalom iz I onda, ono, to sa 12 godina, već ono krenulo, znaš, a bendovi. A moj brat, pošto je svirao to gitaru, rekao sam ti, on, ono, kako je svirao, zna, treba mu ritem. Znaš, on vidi, ja već udaram ritem, znam, neke kutije, ja drvu po stolu. On vidi, ja... I onda je on trebao tu igranku na vracama i evo zajebe ga bubnjar, kao pa ne može doći na svirku, ono. Ja odmah rekao, ja ću. Mm-hmm. A šta ćemo za bubnja? Pa neki vatrogasni, onaj veliki, našli veliki. Nema ni stalka za dovođa, ja sam držao ovako između nogu. Ona činela visi na kanapi, na onoj ljuljaš. Nema palica. Ja našao ono, zato što je bilo založen, ja nađem nešto, ja sam to izdeljao 2, ali su pukle odmah, majku ti jebim. Ja sam tako su na 2 pa trka, a čak sam i solo osvirao i to. I to je bilo vatreno krštenje. I cijelu noć nisam mogao spavati, samo sam je ovdje čuo onaj buban. I da je u glavi, ja sam još dodavao ono činele. I tad sam postao bubnjar. A otac na veliku radost, 2 sina. I znaš kako je to prokomentarstvo, kad je čuo da sam ja buban počeo svirati, a on moja majica isto pokojna, ovako se okreni i kaže, ono, ode Mića u cigane. Jer je njemu pojam bubnja je, ono mečka, znaš kad vode cigane mečku, pa ona rutututu, e, to je njemu pojam bubnja. Ode Mića u cigane. Ode Mića u cigane. Ali vidi ono, došli po mene ovi, znaš, iz benda Paša Zoli, to, na vrata ono pozvali, a on došao s posla i tu je kući, znaš, mama je tamo u kuhinji. Otvori on vrata i ono kad je vidio ono, a čupavce, inače, i on samo ovako se okrene i o mami kaže, traže onog idiota. Ja s njim nisam ne govorio,
A dobro, ništa nije ti zabranjivao i to. Ma i da jeste, ne jebim ja to. Mene se, ma jebo te, njegova zabrana. Mene su mrtvog pjanog donosili kući. Šta ćeš? I onda samo sam ga jednom udario, zaista. Jednom ja se brijem, a on je meni stalno šišanje, a ne jebim ja. Izbacili su mi, znaš, iz osnovne škole zbog kose. I ja ovako se brijem, znam, ovdje kosa. I on valjda pričao, nisi očekivao, zgrabim ovako za kosu. Šišaj ovo! A ja se onako, znaš kako zaboli ono, jebo, ja samo okrenem i punim jebo. Skroz ovako usta razvalio. Nikad više on meni nije ni rekao, šišaj se. Jebi ga. Jebi ga. Nije lako bilo postati doktor za rock and roll. Muke su to bile. Niđe davni, voli. Eto, čuli ste kako je Mirčo Kaširao čučio violinu, a sada vidimo s jednim harmonikašem kako to u stvari zna, kako treba harmonici. Evo, molim vas, pogledaj. Može?